Zamislite da ste u braku, imate bebu, karijera vam cveta, a onda vaš partner nestane, ne javlja se, ne pomaže, ne pita za dete. I kad ga konačno vidite, optuži vas da ste ludi, da ste na drogama, da ste opasni. Tako je počela najprljavija estradna drama u Srbiji. Ana Nikolić i Rasta, ljubav, dete, razvod, droga, mafija, otmice. Ovo nije priča o raskidu, ovo je rat. I danas vam otkrivamo sve što se krilo iza naslova. Ana Nikolić, pop diva, žena koja se s pomerala granice. Rasta, kontroverzni reper, buntovnik sa dredovima i stavom. Njihova veza bila je šok za javnost. Brzo su se venčali. Još brže dobili ćerku Taru. Ali ono što je počelo kao bajka, pretvorilo se u horor. Ana je tvrdila da je Rasta bio odsutan. Da ga je nerviralo kada beba plače. Da nije želeo da učestvuje u roditeljstvu. Rasta je ćutao, a onda eksplodirao. U intervjuima je govorio da Ana živi na pilulama i vodki, da je nestabilna, da nije sposobna da brine o detetu. Najbolniji deo cele priče, ćerka Tara. Ana je javno optužila Rastu da je oteo dete, da je pretio, da je manipulisao institucijama. Rasta je uzvratio, Ana nije stabilna, ja štitim dete. Sud je morao da se uključi. Starateljstvo, psihološke procene, advokati, mediji, sve se pretvorilo u javni cirkus, dok je dete bilo u sredini. Rasta je otvoreno govorio o drogama i u muzici i u životu. Ali kad je Dijana počela da ga optužuje za zloupotrebu, sve se promenilo. On je uzvratio. Ona je ta koja ne zna gde je, ja sam čist. Ana je tvrdila da je on opasan, da je povezan sa kriminalom, da je član Belivukovog klana. Optužbe koje su šokirale javnost i koje niko nije smeo da potvrdi ni demantuje. Nakon razvoda počela je borba za imovinu. Gradili su vilu, delili račune. Na kraju, vila je pripala Rasti. Ana je dobila alimentaciju, ali nije bila zadovoljna. Tvrdila je da je prevarena, da je sve bilo namešteno. Rasta je ćutao, a onda objavio pesmu, u kojoj je sve rekao bez da išta kaže direktno. Kada se Ana pojavila sa novim partnerom, Goranom Ratkovićem Raletom, drama se nastavila. Rasta je indirektno komentarisao. Ana je odgovarala pesmama, stihovima, objavama. Njihov odnos je postao reality show, bez kamera. Samo Instagram, tabloidi i fanovi koji biraju strane. Povremeno, ćerke pokušavaju da sarađuju, objave zajedničke slike, pokažu da su zreli, ali mir traje kratko. Jer svaki put kad neko od njih ima ličnu krizu, druga strana reaguje i sve počinje iznova. Ovo nije priča o razvodu, ovo je priča o tome kako ljubav može da se pretvori u rat, kako dete može da postane oružje, kako javnost jede tuđe emocije, dok se porodice raspadaju. Ana i Rasta su možda bivši partneri, ali njihova drama je i dalje tu. Jer kada se emocije ne zaleče, one se pretvore u otrov, a taj otrov pije se godinama. Ako ste stigli do kraja, vi ste prošli kroz najtamnije hodnike estrade. Pišite u komentarima, verujete li Ani ili Rasti? Da li su žrtve sistema, ili jedno drugom? Lajkujte, podelite video i pretplatite se za još neispričanih priča, jer sljedeća drama možda već počinje.